Budete bili za vikend na Adi Međici. Ako budete bilo kad na Adi Međici, kaže moj gost, Studio B voli Adu Međicu. Mi smo tamo snimali prvo venčanje koje je bilo. Ada Međica je bila dugo godina oaza beogradskih umetnika. Voleo je, na primer, Momo Kapori, neki od naših najpoznatijih stvaralaca iz tog kreativnog sveta, ali i mnogi drugi Beograđani, od Alasa do akademika. Saša Vasić je osnivač plivačkog maratona Ada Međica. Dobro jutro, Saša, dobrodošli. Dobro jutro. Vi ste nam baš rekli da je Studio B bio pre koliko godina na tom venčanju prvom? Pre 10 godina. Ko se venčao? Braći par Francisti, Nataša i Saša Francisti, oni su se venčali i to je prvo venčanje koje je snimano na osnovu. Jer mi verujete da se uopšte ne sećam? Sećam se raznih drugih reportaža i uključenja koje smo imali sa Ade Međice, ali tog venčanja ne, jer su i dalje u braku. I dalje su u braku, sretom. Onda doneli smo im sreću, izgleda. Dobro, ali nije se toliko mnogo znalo za plivanje na Adi Međici. Mi smo za Adu Međicu znali po slikarstvu, po boemštini, po kuvanju. Jer se od uvek pliva na Adi, je li bezbedna za plivanje? Ada Međica je bezbedna i jedno od najbezbednijih mesta i slobodno mogu da kažem da je plivački maraton Ada Međica najbezbedniji od svih takmičenja, zato što se pliva pored splavom. Znači, plivač ako nešto oseti, on može uvek da izađe na splav i da prekine trku. Zatim mi imamo odlično obezbeđenje. Plivački maraton obezbeđuje pripadnici rečne policije. Biće tu čamđije, profesionalni kajakaši, hitna pomoć, spasioci i ronioci, lekari na kopnu. Tako da bezbednost takmičenja je na vrhunskom nivou. Trka će se održati 3.9. Start trke je u 12 časova na gornjem špicu Ade Međice. To ću evo sada da pokažemo. Dakle, gledajte na ekranu, ovo je gornji špic, je li tako? Ada Međica je ostrvo, za razliku od Ade Ciganlije, koja je poluostrvo, jer je povezana sa kopnom. 3. septembra u subotu, u podne, ko može da se prijavi? Mogu da se prijave svi, znači godine u pitanju nisu, voda ne pita za godine. Znači, imamo takmičare i po 85 godina. Imamo tri trke, svi startujemo u isto vreme. Trka od 1250 metara, to je jedna strana Ade Međice nizvodno, to je rekreativna trka. Ceo krug oko Ade Međice je 2,5 km poluprofesionalna trka i profi trka je dva kruga oko Ade Međice. Što znači, za jednu simboličnu kotizaciju od 1500 dinara, Beograđani će dobiti medalju za isplivan maraton, plivačku kapu, medalju u kategoriji, ručak i slatki lanč paket po izlasku iz vode. Jedno lepo sećanje na jedan fin i lep događaj i moram da kažem da je naš maraton specifičan i jedini u Evropi u ovom delu regiona što se pliva i uzvodno i nizvodno i oko ostrva, znači pliva se i protiv vodenog toka. I sve je bezbedno. Veselin Grković, trener, je sa nama. Dobro jutro, Veseline, i vama, nismo vas zaboravili. Ali sam namerno htela da tu komponentu koju se odnosi na fizičku spremnost posebno potrtamo. Ko može da pliva u reci Savi? Srpske reke, beogradske reke nisu lake za plivanje uopšte. Prvo, dobro jutro i vama i gledacima. Bezbednost, kao što je rekao Sale, bit će dobro isprećena, ali svako treba krene prvo od sebe da se dobro pripremi za taj poduhvat i da dobro trenira zbog toga. Pošto je reka u pitanju, reka ima svoj tok i zato je zahtevnije mnogo nego jezero, ali naravno za sve to postoje pripreme i ljudi dolaze spremni za to. Naravno, treniraju tokom cele godine, spremaju se. Evo sad kreće i nova sezona, sad od septembra kreće sezona na bazenu, gde se prvo spremamo na bazenu, onda posle toga izlazimo na otvorenu vodu. Dobro, savet neki za one koji bi hteli da sad, evo sad čuju, oni bi hteli, koliko smo rekli da je dužina maratona? Najveća dužina je 5 km. Znači, dva kruga to plivaju profesionalci. Tu savjetujemo da se prijave plivači koji su spremni. Aha, dobro. Ko može da ispliva toliko? Što se tiče 5 km, to je retko, mislim, u Srbiji, to znači oni koji se ozbiljnije bave, koji, da kažemo, poluprofesionalni i profesionalni plivači koji treniraju. Savet za ove neke, da kažemo, slabije trku i ovi koji su, da kažemo, teh početnici. Aleksandar Popov, ruski plivač, on je imao izreku, kaže, nemoj da se boriš protiv vode, oseti, podeli isti duh sa vodom i ona će ti pomoći da plivaš.
ne trebaju ljudi da brzaju, trebaju da smire disanje, polako, da se opuste. Jel disanje ključno? Tako je. Većina odraslih ili početnika, gleda. Većina odraslih i početnika pravi ovaj taj problem da, disanje, da brzaju, pokretne brzaju, tako je, brzaju prilikom, pokušavaju da se bore protiv vode, da brzaju i nemaju dovoljno vremena da udahnu vazduh. A prepustiti da, se u stvari tako da treba da se opuste, produži udah, produži izdah. Nije problem nikakav, može i mama da dođe kod nas da trenira, kao što je Sale rekao, godine nisu problem. Kod nas u klubu, znači Vizura, plivački klub, radimo i sa decom, i sa odraslima, znači i najstariji je naš član je bio, moja 85 godina, žena starija koja uopšte nije znala čak srpski, koja je posle 85 godina nije spustila glavu u vodu nikada do tad. Znači, bukvalno posle 10 minuta, ona je navikla da može samo to da smiri disanje, da kontroliše udah, kontroliše izdah i da bude opušteno. E, takvi ne treba da se prijave za maraton koji ne mogu da kontrolišu disanje. Ali, pitam vas zato što su, znate to i vi, Saša, maratoni raznih vrsta popularni jako i ljudi sada odlaze da bi se slikali za društvene mreže i tu medalju pokazali. Nismo znali da svi dobijaju medalje. Mi smo mislili, ko se slika sa medaljom, taj je pobedio. Tako je, ovo je sport u velikoj ekspanziji u svetu i kod nas. Maratoni generalno. Dakle, proveriti sobstvenu fizičku spremnost i biti realan kada je reč o, ali će i spasioci i svi ljudi koji su uz splavove biti na licu mesta. Vi dozvolite? Naravno da dozvoljam vam, ja sam imala još pitanje za vas. Pa ima ovako nekoliko stvari na otvorim vodama što se moramo pridržavati da bi bili bezbedni. Znači, ne smemo u reku skakati, pogotovo na glavu, jer voda može da donese i panjeve i buriće i onaj ko skoči na glavu može ozbiljne povrede. U reci? U reci, tako. Nema skakanja na glavu? Pa nema, i na noge je opasna, znači. Zatim, ne smemo preplivavati reku bez pratnje čamaca, jer može nešto da nas udari, može grz da nas uvati na sred vode. Znači, poželjno je biti obeležen sa plivačkom kapom kako bi nas uočili kajkaši, čamđije i veslači i ne ulaziti u vodu normalno pod dejstvom alkohola i punog stomaka. I ako se pridržamo tih stvari, ja vam garantujem da je plivanje na otvorenoj vodi potpuno bezbedno. I još jedna stvar, apelujem na Beograđane da to ne rade. Znači, Dunav u proseku na svaki 5-6 godina bude nizak kao što je nizak ove godine. Vodostaj je jako nizak i naši sugrađani idu do pola Dunava gaze. Znači, to je jako opasno, može se upasti u mulj, može se na žicu nabosti, ima svašta od brodova. Ja apelujem na građane da to ne rade. Dakle, kada je se desila tragedija Mateja Periša, mnogi su iz Hrvatske sa mora komentarisali pa kako on je odrastao na moru. Potpuno druga dimenzija i daleko, daleko opasnije plivati u rekama, posebno ovim centralno-evropskim koje su i mutne i brze, nego u bilo kom moru. Dobro, ili ima nekih, da kažemo, prepreka koje se odnose na veseline, na neke bolesti, na neke probleme, fizičke predispozicije, dakle, ko da ne pokušava uopšte da pliva malo duže distance u reci? Što se tiče zdravstvenih bolesti, znači ne postoje neke specifične koje su vezane za plivanje. Plivanje ima prednost u odnosu na, da kažemo, te neke sportove koji se održavaju na suvom, zato što zglobovi ne trpe u vodi. Čak i oni gojazni nemaju problem taj što se tiče zglobova i tog, da kažemo, opterećenja zglobove. Naravno, treba da imaju zdravstveni pregled sportski, da im je, da kažem, srce u redu, da može da podnosi opterećenje i da i nemaju tih nekih zdravstvenih, da kažemo, problema. Ali što se tiče nekih, ovako, ako je čovjek spreman, ako je u treningu, naravno, čovjek treba da zna svoje sposobnosti i da dobro proceni. Ako ima dobro znanje, onda posle toga može da ima samopouzdanje da neki taj, da kažemo, izazov prevaziđe. Naravno, zato postoji ovde i tri trke koje su prilagođene sposobnostima različitih kategorija. Još jedno Beograđani pitaju, dakle, koji je način da se prijave? Preko može preko sajta Saveza online, sajta Saveza za Zaljinsko-Marastonsko i Masters plivanje i mogu doći na licu mesta. Ako mi samo dozvolite da kažem, zahvaljujemo se Skupštini grada Beograda što su nam dali podršku i zahvaljujemo se Sekretarijatu za omladinu i sport, kao i plivačkim savezima, sponzorima i donatorima i pre svega zahvaljujem se počasnom predsjedniku maratona gospodinu Dentani koji je od početka podržao i to je vrlo bitno da je događaj dorastao. Dentana voli Adu Međicu, možda je otišao na okean, ali Ada Međica iz njega nije. Tu je veliki zaljubljenik. Mnogo vam hvala, vidimo sledeći put na Adi Međici.
Ako Veselin nije oženjen, možemo. šalim se, ne mora, ništa ne trebamo. Nego nas pitaju gdje radi trener. Neću da vam kažem. Drugi put ćemo reći. Hvala mnogo, obojici. Plivački trener Veselin Grković je osnivač i direktor plivačkog maratona Ada Međica, Saša Vasić, bili su naši gosti i prijavite se za subotnji maraton plivački oko Ade Međice.